može. Dušan Stevanović, prvi kvalifikacioni vod, Serbian Throwdown. Lepo da se vidio. Učivo, spreman. 3, 2, ajmo, može. Tako, povedi. Odnovi to prvo. Zaključaj gore, da. Dobar. Ako drži tempo, ne padaj tu. Ajmo, ajmo. Kako treći rok, ajmo. Ajmo, tempo, tempo. Uzdi grudi dole. Nazi grudi dole. Ajmo, sad je tenzija, sad drži, tako. Ajde, pola, još pola, sad tempo, sad tempo, ajde. Hvala i opet. Ali dalje mi žele, imam 30 iskustva, ali dalje mi žele. Ali dalje mi žele, nema pojma zašto. Znam da nisam vrele, ali dalje mi žele. Imam 30 iskustva, ali dalje mi žele. Ajde, tempo 6, drugo, ajde. Zašto, dalje mi žele, znam da nisam vrele, ali dalje mi žele. Imam 30 iskustva, ali dalje mi žele. Ali znam da krivo, ali dalje mi žele. Ali dalje mi žele, ali dalje mi žele. Ajmo. Idemo još jedan.